Ich beginne mit den Ausführungen der Weisung Nummer 25. Wir ziehen gegen Jugoslawien. Die Streitkräfte des Dritten Reiches werden damit endgültig die Toten und Verwundeten des Ersten Weltkrieges rächen. Und unser Volk ist dazu ausersehen, diesem Europa aufgrund seiner Kultur und Zivilisation eine neue Ordnung zu geben. Ich erwarte morgen früh um 6 Uhr den Bericht, dass Belgrad bombardiert und dem Erdboden gleichgemacht worden ist. Und dass die deutschen Truppen die jugoslawische Grenze überschritten haben. Die jugoslawische Erde wird die deutschen Truppen ernähren und Rohstoffe für unsere Industrie liefern. Meine Herren, die Vorsehung hat mir noch einmal gesagt, was ich tun soll. Oberbefehlshaber der Wehrmacht Adolf Hitler. Der Bombenangriff auf Belgrad und andere Städte in Jugoslawien und der rasche Einmarsch unserer Truppen auf jugoslawisches Territorium brachten die königlich-jugoslawischen Streitkräfte zum Erliegen. Divisionen und Regimenter sind ohne Führung. Die Truppen sind aufgerieben, die Soldaten laufen über oder fliehen in Zivilkleidung nach Hause. Die Generale und höheren Offiziere verlassen ihre Einheiten und fliehen mit ihren Familien Richtung Griechenland. Die Mehrzahl der höheren Offiziere ist zur Kapitulation bereit. List, Generalfeldmarschall. The arrival in Britain of young King Peter II of Yugoslavia put an end to any mystery about him. Welcomed to this country by the Duke of Kent, he was accompanied by his Prime Minister, General Simović, and other members of his cabinet. He intends to carry on the fight for the freedom of Yugoslavia from Britain. Wieso? Ah, hoće da puca. Trči bre, šta me sad pitaš? E, Mišo, Mišo, pa kud baš na tebe da naleti? Šta misliš otprilike kad bi ti pešice stigao u Užice? Stigao bi ja, stigao bi. Mišo, gdje ti je kap? Ma idi bre, Radovane, ne znam gdje mi je glava. Volao bi da je pucao pa da ginem ako treba. A ne ja teraz prednju s nama i još da nas slika. Ja, mamom u Švapsku. Zna Goebbels kako se pravi propaganda. Da su bar pucali. Ajde, ajde, smiri se. Biće dana za megdana. Povrati me. Da svaki od nas skine po 10 švabel važi. Važi, samo malo je za onoliku sramotu. Da kažemo po 20. Stoji! Ustani! Stani! Stani! Gdje su Nemci? Pa to vi mene pitate, kapitan. Civili, napolje iz vojnog kamiona. Juni, peta kolona. Sirozim, daj, šta čekate? Napolje! Da vam objasnim, čekajte. Šta ćete vi u vojnom kamionu? A našli smo ga na drumu, napušte. Na kom drumu? Odakle dolazite? Iz Beograda. Ko je tamo? Nemci. Video sam usput naše vojnike kako lutaju. Ovi momci su iz 4. puka. Oficiri im se predali. Pa šta? Što ne okupite vojsku? Što se ne borite? Pa ko te šta pitao? Zvlači se. I vas dvojica, skinaj to. Prše. Šta je, predsjedniče? Šta ste odlučili? Kao predsjednik opštine mogu samo ovo da vam kažem.
Svako mešanje u vojne poslove nepropisno je i predstavlja kršenje zakona. Znači, nećete da branite grad? Predsjedniče, Nemci se približavaju Užicu. Možemo da uradimo samo jedno. Da istaknemo belu zastavu. Kako te nije sramota? Dvor! Zdravo. Zdravo. Kad si stigao? A evo malo čas, sa Mišom i još jednim mladićem. Ilija! Zdravo, Boro. Zdravo, kako je mu? Šta je, pustili Zdravo. Te? A pala nemačka bomba na zatvor, Zdravo, pa ja i šetao. Sad si mokar, treba da se presvučeš. Narodu treba smjesta podeliti oružje. Već se dole sakupljaju mnogi. Ne dozvoljavam! To je kršenje zakona. Ja sam još uvijek ovdje vlast. Bio si dok nisi predložio belu zastavu. Hoćeš da izađeš sam ili da te mi izbacimo? Hajdemo. Ako nemate dovoljno oružja, ispraznite fabriku. Sve podelite, što preostane sakrijte. Nado, jedva sam te prepoznao. A ja sam tebe odmah. Pre 5 godina, kad smo se posljednji put vidjeli, bila si još maturantkinj. A sad je profesor istorije. Nisam više, istrali su mi službe. Profesorko, šta je ovo? Mi se javljamo za dobrovoljce, a niko neće da nas primi. Vi ste nas učili da omladina mora da bude prva u borbi koja se danas vodi. A sad nas svi šalju kućama kao da smo deca. Hajde ti sa mnom. Alo, Požega! Požega, javi se! Abteilung 1A, Sonderkommando. Abteilung 1A, Sonderkommando. Abteilung 1A, Sonderkommando. Nemci. Zatvaraj radnju, majstor Pero. Biće gusto. Sklanjaj se. Ma leba ti. Šta mi napriča? Ako zagusti, sklanjaj ti tvoga dedu. I onako nije ni za šta. Zatvorno. Sad si našo. Samo sam nešto hteo da te pitam. Pitam? Jel sav ovaj lebac tvoj? Moj? Pa šta? Pa zašto ga ne jedeš, Čiko? Jo, oca ti, balavo tvog! Stoj! Ne boj se. Čiji si? Babi, a čiji bi bio? Babi, na. Hajde, oca ti, balavo. Gospođice! Gospođice, komanda mesta na kojoj strani? Na našoj nije. Šta kažete? Razbežali se. A ovi koji su pod oružjem? To su civili koji se nisu razbežali. Aha, hvala. Tražili ste me, kapetane. Koliko vas ima? 120, 150. Neki još pristižu. Dosta je. Ja ću sa vama. A već sam pomislio da u ovom ratu neću ni granate opaliti. Baterije na levu krug. Razumem, gospodine kapetane. Boro! Ovde su bombe. Većina ne ume da rukuje. Samo ti podeli. Ne brini za rukovanje. Slavko, oči moje. Podeli bombe. Teško.
Ajde, krenite. Mišo! Šta je? Mišo, sine, ne igraj se glavom. Šta je, Čale? Jeli, gdje ćemo mi da se smestimo, a? Izginut ćete svi ovdje. Šta ćete vi sa puškama protiv njihove sile? Ovo sam posljednji put radio kod Madrida. I Stevo je bio mitraljezac. Tvoj brat je bio najbolji mitraljezac u Španiji. Hoćeš li umeti? Ilija! Ilija, zašto vučeš dete sa sobom? Da, ću s mesta kući. Ja ću ostati pored tebe. Dobro je, sine, dobro je, tu ti i mesto. Ajde ti kući. Ruke mi se znoje. Nije to ništa, drži samo ravno i ne zateži. Koliko ih je, majku im? Ne boj se, Mišo. Baterija pod dunom! Pali! Eine unerhörte Schweinerei. Zivilisten mit Waffen in den Händen. So eine heimtückische Bande. Was habt ihr mit ihm gemacht? Einige wurden gleich erschossen. Die anderen hat man in Lager gebracht. Aber es hat sich nichts verändert. Das sind alles potenzielle Helfer, Komplizen, Agenten. Sie verstecken Waffen in ihren Häusern und halten geheime Zusammenkünfte ab. Sie sind alle gegen uns. Seit der Kapitulation sind 2 Monate vergangen. Schon haben sich überall Gruppen gebildet. Ja, ich war kaum in Belgrad angekommen, da hörte ich schon, dass man einen Aufstand befürchtet. Was denken Sie darüber, meine Herren? Sie sind richtig informiert. Die Kommunisten planen tatsächlich einen Aufstand. Vergessen Sie nicht, dass Serbien jetzt unter meinem Kommando steht. Sind das die Flugblätter, die Sie sichergestellt haben? Ja. Wer ist das, Tito? Der Generalsekretär der Kommunistischen Partei Jugoslawiens. So werden seine Parole und seine Worte im ganzen Land verbreitet. Hier, gründet in allen Städten Partisanenstoßtrupps. Nicht nur in den Städten, sondern auch auf dem Lande. Bereitet euch auf den entscheidenden Kampf gegen die blutigen narzisstischen Bezwinger vor. Konkret, Herr Staatsrat, was haben die Kommunisten bisher erreicht? Die Sabotageakte häufen sich. Auf Eisenbahnen, Bergwerke und in Fabriken. Und neuerdings werden auch Wehrmachtsangehörige angegriffen. Als Vergeltung für jeden getöteten Deutschen erschießt 50 dieser Banditen. Soll das nicht genügen, dann erschießt 100 oder 200. Das ist ein Befehl, meine Herren. Drugovi, drug Tito i CK partije konstatovali su da su uslovi za oruženu borbu protiv okupatora sazreli. Na sastanku Politbiroa 4. jula u Beogradu donesena je odluka za početak ustanka. Naši narodi ne priznaju rasparčavanje Jugoslavije.
odbijaju pokušaj okupatora i domaćih izdajnika da se širi nacionalna mržnja i izaziva bratoubilački rat. Na hiljade slovenačkih porodica nacisti su raselili širom Jugoslavije, da bi na njihovu zemlju naselili nemačko stanovništvo. Da bi sprečili našu borbu i ugušili svaku misao o slobodi, okupatori sprovode krvav teror po Jugoslaviji. I pored toga mi vršimo sabotaže i diverzije i napadamo okupatorske trupe. Uticaj partije naglo raste kod najširih masa. I zato dosadašnje akcije mogu već sada da prerastu u svenarodni rat protiv okupatora, bez obzira što su oni brojno jači, što imaju superiornu vojnu opremu. Vojne grupe koje su već stvorene ima odmah kao partizanski odredi da počnu sa dejstvom duž puteva, železnice, industrijskih objekata i rudnika i da odmah stupe u oružanu borbu protiv žive snage neprijatelja. Cilj borbe, isterivanje okupatora iz zemlje. Operacijski prostor, čitava Jugoslavija. Način borbe je partizanski. Gerila. Pozivamo sve poštene rodoljube, bez obzira na raniju političku pripadnost, bez obzira na naciju i veru, i sve građanske stranke koje su do rata bile u opoziciji. Zar i njih? Ovo je pre svega borba za oslobođenje zemlje od okupatora. Druga je stvar što narod neće da se vrati stara država. Isterivanjem okupatora ne bi bila rešena sva životna pitanja. A to su eksploatacija i sve moguće društvene nepravde, beda i neprosvećenost, nacionalna neravnopravnost. Narod koji je pod takvim uslovima živeo, krenuće u našu borbu. Mi moramo da mu vratimo poverenje u sopstvene snage, da se sam može izboriti za svoja prava i slobodu. Ali mora nam verovati, drugovi, da neće ginuti za staru državu i stari život, nego za jedno društvo koje će sam stvarati i u kome će sam da kaže kako će živjeti. Dačo, sad ti, da sklopi i sklopi. Razumem. Da je, Dačo? Ma čekaj. Evo. Mi ćemo čekamo, ali s vama neće. Druže Boro. Oj. Ali šta rešim? Kako to misliš? Pa kad ti okupiš štab odreda, komandira i komesare četa, tu mora nešto krupno se reši. Pa rešeno je dosta, vidiš, ne boj se. Ama, hoćemo li udariti na taj fašizam, častiti? Evo, moja desetina je spremna, čekamo ko zapeta puška. Mišo, ne napuštaj obuku. Na svoje mesto. Ajde, ajde. Zdravo, Nado. Zdravo. Zar već ideš? Mislila sam da ćeš duže ostati. Naša četa je prva formirana, a ti stalno u pokretu. A moram, ma i ti si stalno u pokretu. Da. Šta kažu žene iz sela? Čude se da i njih neko nešto pita. Mm. Da ostaneš na večeri? Ne mogu. Eno nam nose sir za večer. Najbeli koji ti voliš. Sećaš se kad si bio na robi i tražio si jednom da ti ga pošalju? Uželeo sam se da. Ona ti je slala paket. Zar nije organizacija? Ma jok, brat. Nada rešila da šalje. A kad ona nešto reši... Što se nisi potpisivala? Lakše bi podneo robijanje da sam znao da je ovo tako lepe devojke. Tako je bilo i 915. Odvuko Švaba sve, pa ovde glad. Nije bilo kriške ljeba ni za lek. Vojska i vojska. Ko sme da prigovori? Bolje ćuti da te ne čuju. Kako se zoveš? Jovanović Gavrilo. Smiču.
Ovo tvoje selo, a? Lepo neko selo. Ajde, drugovi, priđite da porazgovaramo. Priđite bliže. Ajde, drugovi, priđite. Halo, gori stari svet, a? Mnogi od vas pitaju ko smo. Mi smo partizani. Ne priznajemo okupaciju, već vodimo borbu za slobodu. I vodit ćemo je dotle dok ne isteramo i posljednjeg okupatorskog vojnika iz naše zemlje. A je to buna, sinoče? Jeste, deda. Bunimo se protiv okupacije i nepravde. Protiv nasilja i pljačke. Druže Goro, šta ćemo sa žitom? Vraćaj narodu. Ova opština služila je okupatoru. Davala mu je vaše žito i stoku. Od danas, ko pokuša da obnovi rad opštine i nastavi da služi okupatoru, biće streljan. Kako ćemo bez opštine? Ovi naši seljački poslovi ne mogu bez opštine. Izaberite grupu poštenih ljudi koji će da rešavaju vaše seljačke poslove. Ali neka rešavaju i poslove oko borbe. Ti poslovi su sada najpreči. Vi ovde pobiste tolike Nemce i žandare. A šta će biti sutra kad dođu drugi Nemci i zapale nam selo? Bićemo mi tu da vas štitimo. Vi da nas štitite. Nije na iljade. Osvojili su cijelu Evropu, a vas je... Malo. U pravu su. Pošalji nam zato svoje sinove, pa će nas biti više. Tako je, vidjeli smo mi Švabi leđa i u onom ratu. Tebi ću, predsjedniče, da kažem još nešto. Mi znamo da će Nemci paliti i ubijati zbog borbe koju vodite. Ali isto tako znamo da će paliti i ubijati i ako ne bude borbe. E sad ti reci, da sedimo ili da se borimo? Da se borimo! Čale, ja idem s njima. S njima? Sine, ja ipak ne bih žurio. Ko zna ko su i kakva su vojska? Dobrodošao, Kosta. Vidim da nismo svi u zarobljeništu. Nismo. Biće nas dovoljno za ono što se sprema. Major Kosta Barac, javljam se po vašem naređenju, gospodine pukovniče. Priđite, gospodine majore. Vaš otac bio je svoje vreme moj komandant, izvrstan vojnik i veliki patriota. Verujem da ste pravi sin svoga oca. Gospodine pukovniče, aprilska nesreća duboko me je potresla. Spreman sam na svaku žrtvu, samo da isteramo neprijatelja iz naše zemlje. Srećan sam što imam takvog oficira. Gospodin Dragi Simić, savjetnik u mom štabu. Vojo na toči der slaveti. Kako ste putovali, gospodine majore? Hvala na pitanju, bez naročitih komplikacija. Za vaš dolazak, gospodine majore. U vaše zdravlje, gospodine pukovniče. Živeli. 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 Gospodine Barac, vi ste obavešteni da su me njegovo veličanstvo kralj i naša vlada odredili za glavnog komandanta u zemlji. Shodno ratnim zakonima Kraljevine Jugoslavije, svi građani ove zemlje, a pre svega oficiri i vojna lica uopšte, moraju bez pogovora izvršavati moja naređenja. To je potpuno jasno, gospodine pukovniče. Saopšteno mi je da ćete održati jedno savjetovanje na kome ćete izneti vojne i političke ciljeve naše borbe. Da. Ja lično voleo bih čuti samo jedno. Kad ćemo mi započeti borbu protiv Nemaca? Još nije vremena ni prilika, gospodine majore. Još nismo spremni. Ali, gospodine pukovniče... Vojo! Natoči da još po jednu. Gospodo! Gospodo, blagodarim što ste se odazvali mom pozivu i što ste došli. Došli ste jer hoćete da se borite za slobodu. Dobro. Samo... Moram vam skrenuti pažnju, gospodo,
Da je u glavama mnogih naših ljudi sloboda samo jedna teorijska, maltene filozofska kategorija. S tim se ne treba zamajavati. Prvo, mi smo izgubili državu zato što takva kakva je bila nije valjala. Zašto nije valjala ta država? Zbog toga, gospodo, što je u okviru jedne klasične monarhije razvijan parlamentarizam i demokratija, koje su dale mogućnost raznim ideologijama i da nas oslabe i da dovedu do propasti države. Kažem razne ideologije, ali podvlačim jednu koja je najopasnija, komunističku ideologiju. U ovom času, gospodo, ona je opasnija i od samog okupatora. Drugo, na koje se mi danas snage oslanjamo da bismo ovo stanje popravili? Oslanjamo se u prvom redu na našu slavnu četničku organizaciju. Ona se u našoj istoriji pokazala kao dosledan bedem i slobode i monarhije. Prema tome, umjesto da se zamajavamo teorijskom slobodom, mi ćemo se sasvim odlučno i konkretno boriti za našu državu i poredak do koga nam je stalo. Ja sam sa gospodinom pukovnikom sastavio načelni program borbe koji će naš pokret voditi. Noćas je iz Londona došla vest da kraljevska vlada odobrava taj program. Na vama je, gospodo, da ga dopunite i sprovedete u život. Vodeći pre svega računa o tome da je to program borbe protiv komunista. Vi sami shvatate da je stvar veoma hitna, jer je neprijatelj veoma efikasan u našoj društvenoj i političkoj praksi. On je već počeo da razara osveštane tradicije naše stvarnosti. Demonski se bori protiv privatnog vlasništva, protiv svih prava koja su određeni slojevi stekli svojim radom, nasljeđem i vernošću dinastiji. Treći srpski ustanak pod pukovnikom Dražom Mihajlovićem ima da donese četničku diktaturu monarhiji. Sudstvo, prosveta, bankarstvo, industrija i trgovina moraju preći u državne ruke. S tim što će država biti u rukama četnika. Štampa mora da odgovara ciljevima četničke organizacije. Sloboda štampe nije preporučljiva sve dotle dok ne budemo zreli za demokratiju. U stvari, da se razumemo, štampa je slobodna, ali u okviru četničke ideologije. Moramo stvoriti veliku Jugoslaviju i u njoj etnički čistu veliku Srbiju. A to znači da treba očistiti državnu teritoriju od svih narodnih manjina i nenacionalnih elemenata. Drma mi se, drma mi se, čuva mi se, drma mi se, drma mi se, čuva. Gospodine Simiću, izvinite, ja opet s onim svojim pitanjem. Je li šta rešeno, gore? Ništa, Barac. Još nije vreme. Ajde, Barac, jedite. Prihvatite se. Ništa niste jeli. Ajde, ajde. One can easily imagine how happy has been the reunion with his mother, Queen Mary. The king, by the way, is a great-great-grandson of Queen Victoria. Exclusive movie town pictures, these. And presently, the royal pair spoke of their future plans. As you may all imagine, I am very happy to have my son here with me, after all he has been through. But that doesn't mean to say that we are not going to work together for the good of our country. And our thoughts are still with those that we have had to leave behind. I think you're happy to be here, Pete, aren't you? Of course I am. I'm very happy to be here in England with my mother. We're going to work for the good of our country, and amongst other things, I'm going to work on the formation of the Free Yugoslav Unit. Radišić Jovan. Ja. Laketić Mirko. Tu sam. Savićević Milić. Ovde. Vitorović Živadin. Tu. Krgudić Miloš. Ovde. Marinković Gostimir. Ovde. Perišić Miloš. Ja. Dimitrijević Milan. Ovde sam.
To je naša vojska, Rade. I partizani su naša vojska. Mi znamo ovu. Nju smo od uvijek služili. Vojska je samo jedna, Radovane. Živeo kralj! Živeo! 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 Ima li koga da nije prozvan? Ja! Kapar Jovanović Radovan, godište 21. služi u artiljeriju. Šta ti je to na kapi? Gospodine kapetane, ja sam prošle nedelje stupio u partizansku četu. Izdajniče! Vojni obveznik koji je položio zakletve u tuđoj vojci. Zato si ide pod vojni sud. Piši. Jovanović Radovan. Gospodine kapetane, da objasnim, molim vas. To je moj sin. Pogrešio je, ali takva je bila prilika. Ništa neću da čujem. To je izdaja. Đorđević. Nastavi. Ja sam bio u svim onim ratovima koje ste pomenuli, gospodine majore. Imam Karađorđevu zvezdu. Ja i moj sin spremni smo da damo život za ovu zemlju. Dobro. Dobro, razumijem, pogrešio je. Sada je došao da ga oženim na brzinu. Ali neće se tamo vratiti, ja vam dobar stojim. A što na brzinu da ga ženiš? Ha, požurio je, ukreso pre vremena. A ja neću da devojka i dete... Dobro, dobro. Braćo Srbi, čestiti svatovi. Želim da nazdravim mladencima, junačkom domaćinu, starom ratniku Gavrilu. Braćo, ove teške prilike neće dugo trajati. Njegovo veličanstvo kralj i kraljevska vlada osjećaju zajedno s vama sve strahote ropstva i misle jedino na to kako da svom neprijatelju zadaju smrtni udarac. Trebamo se pripremiti i naoružati, ali moramo i srca imati i znati ko smo i šta smo. A imamo li mi srca, braćo? I znamo li ko smo i šta smo? Tebe su predsjedniče oterali iz opštine, raščinili. A ti umjesto da staneš pred uljeze i upitaš šta oni to uopšte traže u ovoj zemlji. Podvio si rep i sad mirno piješ vince rumeno. A ti, pope, trebalo je u crkvi da digneš glas protiv svih onih koji su pomagali napad na selo i onih čiji sinovi odoše u te šumske čete. Predsjedniče, odje ste bre ljudi? Gosimajore, partizani su u selu. Partizani? Oni isti, čuli valjda za vašu mobilizaciju. Pa šta? Šiva nije šale, Gosimajore. Naoruženi su do zuba. Možda su zbog mene. Javio im neko. Čika Gavrilo, nećemo da kvarimo veselje. Ali moji drugovi moraju hitno da razgovaraju sa majorom. Znamo se. Da, sećam se. Sreli smo se još u aprilu, ako se ne varam. Ja sam hteo da razgovaram s vama. Čestitam, Radovane. Hvala, Mišo. Mene danas uzeli u vojsku. Kako uzeli? Pa ti si naš. Sve sam im objasnio. A oni meni, ti si pod zakletom. Spremte se, spremte, četnici, silna će borba da bude, silna će borba da bude. Borba s pečenim prasićima i gibanicom. Mišo. Radovan, odi vam. Bilmez u jedan seljački. Zar ne vidiš da si naseo? Drug si mi, bre. Zavoleo sam te i zato ti govorim. Zašto, Mišo? Pa to je svejedno. Svi ćemo se boriti. Šta sad ti? U aprilu pre nego što smo došli u Užice. Jesmo li gde metak ispalili? Nismo. A zašto nismo? Počni, bre, da misliš svojom glavom. Zato što su oni koji su drmali zemljom gledali svoja posla. Sad čine isto, a ti si vo, koji tegli kola u kojima će oni dalje da sede. Mišo, ti znaš, ja bi s tobom najpre. E, moj Radovane, Jadovane. Jesmo li kazali da operemo onu sramotu? Da svaki skine po 10 švaba? Po 20. Tačno, po 20. Koliko si skinuo?
Pitan koliko si skinuo. Koja je u stvari vaša prava funkcija? Član glavnog štaba za Srbiju. Narodno-oslobodilačka partizanska vojska. Ovlašćeni ste da nas pozovete da zajedno napadnemo taj grad na Drini. Da. Zašto baš taj? Tamo nas ne očekuju. Oni misle da su naše čete daleko. Što se tiče garnizona u gradu, on je jak. Ali ga udruženim snagama možemo uništiti. Majore, doći ćemo do 100 pušaka. Nekoliko mitraljeza, saniteta. Ja sam u principu za borbu protiv Nemaca. Znam. Zato vam se i obraćam. Ponavljam, ja sam za borbu. Ali sad moram da konsultujem svoj štab. Ali situacija je izuzetna. Zar ne možete sami doneti odluku bez konsultovanja štaba? Regularna vojska ne zna za operacije na svoju ruku. Dokle god postoje objektivni uslovi za vezu, potčinjen je dužan da konsultuje višu komandu. Pa dobro. Onda drugom prilikom. Pažnja, pažnja. Dajemo specijalno saopštenje iz glavnog stana vođe Rajha. Vrhovna komanda Nemačke oružane sile saopštava. Danas, 19. septembra, pobedonosne Nemačke trupe zauzele su glavni grad Ukrajine, Kijev. Posle smelog prodora kroz snažna utvrđenja na zapadnoj obali Dnjepra, naše trupe ušle su u ovaj grad. Na citadeli Kijeva od danas pre podne bije se ratni steg Rajha. Nastavljajući prodor istočno od Kijeva, Nemačke trupe uspešno stvaraju obruč oko 4 sovjetske armije. Pošto su već zauzeli... Ej, Brazeru! Gde si se zaputio? Na Kuluk, koji vi? Aj, Šaronja! Obezbedile sebi sve preduslove za punu pobedu na ovom delu fronta. U Severnoj Africi, na frontu kod Tobruka, nemačke i italijanske trupe, efikasno potpomognute od vojnog vazduhoplovstva, opkolile su jednu neprijateljsku diviziju. Opkoljavanje ove divizije praćeno je najkrvavijim žrtvama neprijatelja i ogromnim gubicima u ratnom materijalu. Idi me vatro. Komesare, da ih slačimo komplet. Merak mi je da poteram jednu dvojicu drumom. Šališ se. Njih ćemo menjati za naše drugove u zatvoru. Luka, sprovedi ih u logu. U redu. Ti vidi da se prikupi svo oružje i tovari odmah u kola. Razumem. Ajde. Ajde, mladiću, povuci malo. Junački ste ih pobedili. Neka, stari, drugi put. Bolje nam pomozite malo. Ajde, tovari, pregledat ćemo posle.
Mišo, pazi šta sam sklepao. Oružja nam puni se ormani, kako ne bi šalju nam Germani. Hitler šalje puške i pakete, a vojnike svoje kao mete. Bolje ti tovari, a manje piši. Da ne bi išao na raport, Miši. Drugovi, ko će ovo oružje dobrovoljno prebaciti do našeg logora? Evo ja! Ajde, primakni kola malo bliže. Savo, jesi lud? Pa ubit će te teče. Čut, bre! Ideš i ti sa mnom. Neće ni znati. Čestitam. Jel te, gospodine kapitane? Di lepo ušetali, a? Ovo je srpski grad. Valjda nije zabranjen za Srbe. Pa kad ste Srbi, što ne dođoste sat ranije? Veoma vešto ste izmanevrisali komuniste. Ova akcija imala je neočekivani odjek u svetu. Mi smo odmah javili našoj vladi u Londonu da ste vi ušli u tu palanku i Radio London je objavio tu vestu. Radio Stockholm je dva puta emitovao. Lisabon jedan put, London opet ponovio. Barac, ostani sa nama na večeri. Sa zadovoljstvom, gospodine pukovniče. Dobro si postupio. Svi govore o našem napadu pod našom komandom. Neka za sad ostane na tome. I neka spikeri što više pričaju. Jednog dana će nešto konkretno učiniti za nas. Ništa mi nemam od lepih reči o našoj besprimernoj hrabrosti. Baš to sam hteo da vam kažem, gospodine pukovniče. Ta fama o nemačkoj nepovredivosti. Još kako je Nemac ranjiv, samo treba znati udariti. Jeste li dobili šta od oružja? Ništa. Partizani su sve uzeli. Oni se tako snabdevaju oružjem. A dokle? Do prvog ozbiljnijeg nemačkog protivudara. Nastavite kao i do sada. Mobilišite, okupljajte, pripremajte. Sedite, gospodo. U buduće ništa ne preduzimajte bez moje izričite saglasnosti. Razumem. Vojo, sutra dolaze predstavnici Beogradske čaršije. Spremit ćemo ovo da vide. Razumem, gospodine pukovniče. Gospodine kapetan, čujem da se nešto sprema. Hoćemo li skoro u borbu? Daj, Seljo. Evo bi da misliš svojom glavom, a? Zarekao sam se 20 švaba na svaki. Ziker, bre! Ko te pita šta se ti zarekao? Bolje idi nađi neku žensku da se smiriš. Ima tu jedna polovnjača taman za tebe. Hvala, nije potrebno. Šta će da vidiš šta će radim ovom crne daći? Pusti ga, neka ga dižu njegovi partizani! Dosta! Dosta! Pa pusti! Nek se biju, nek se istutnje! Potrebno je to! Vidim da su užirili u kranje!
Je li uspelo? Pa jel možemo kod njega? Hajde. Drugarice, uzmi malo sira. Dobili smo tu u selu. Hajde. A neću. A što? Otkucam ja tebi drugarice. Kako? Vidi ti nje, nije mi drugarica. Ajde makni se od kola, neću da idem gotovo. Dobro, ne moraš. Odakle si ti, drugarice? Celi dan sediš u tim kolima. Ko je lja? Iz Rogačice. Odonomac smo ovde. Moj vam je brat dovezao oružje, sad idemo kući. E, ne možeš kući, tamo je kaznena ekspedicija. Šta? Ne možeš kući. Jelena, jel opet kukaš? Pa dosadila si bre i Bogu i ljudima. Jel ti čuješ što ona kaže? Da ne možemo kući da idemo. Nekakva ekspedicija. Eto vidiš, i ja bi išao. Ne može. Ma ostani ti s nama, drugarice, bolje će ti biti. Ti obuci te cokule već jednom. Neka, posle ću ja. Nego, privati se nekog posla. Ma kakvog posla? Ima šta ćeš, idi kod ranjenika, peri zavoje. Ja da perem zavoje. Ja ne mogu krv ni da vidim. Ne možeš krv ni da vidiš, pa odakle si? Ajde sa mnom, drugarice, naćemo nešto što možeš. Ajde. Ajde, ne boj se. Ajde, ne boj se. Ajde. Savo. Vidi, ja dobio cokule. Uzeli od žandara. Ma kakve cokule, šta će ti to sad, joj, Savo? Ubiće te, Tečo, samo kad dođemo kući. Pa zar ja među muškarce? Jel to red, a? Kad čuje Živko, neće mu uzeti pa da mi je kruna na glavi. Što se ti ne javiš kad vidiš da sam svučena? Lepo mi da te gledam. Nado, ti se meni dopadaš od prvog dana kada sam te ugledao. Opčinila si me. Jednostavno ne znam da pronađem drugu reč nego opčinila si me. Evo u borbi, dok pucam. Tvoja mi kosa vijori pred očima ko zastava. Šta jesi mi te uvredio? Misliš da se topim od milja? Komandire, ja sam borac. I očekujem od svih vas ovdje da me tako gledate, kao borca. I da vidiš od 150 boraca, nikog nisam opčinila osim tebe. Gledaj da što pre skineš te čini. Je li to zbog bore? Nećemo više o tome. Imamo sad prečih stvari, je li tako? Tako je. Znači jasno? Više nego jasno. Onda na levo krug. Tu sijaju oči. Zdravo. Sigurno ima dobre vesti. A, ima, ima. Zdravo. Zdravo. Ti osjekla kosu, a? Smetala mi. Vijorila mnogo u borbi. I ovako se je. Drugovi, vi znate da se cijela zemlja odazvala na proglas o početku ustanka. U svim krajevima Jugoslavije naši odredi vode žestoke borbe. Okupatoru smo naneli teške gubitke. Domogli smo se oružja, oslobodili smo manje teritorije. Narod je prihvatio naš program i sve više pokazuje da je uz nas. Bilo da nas direktno pomaže da stupa u naše redove,
bilo da nas pomaže iz pozadine. Drug Tito je prešao iz Beograda na oslobođenu Valjevsku teritoriju. On je sada tu blizu, na terenu. Tu prima izveštaje iz svih krajeva Jugoslavije i rukovodi celokupnom borbom. Još u Beogradu, međutim, on je doneo odluku da se u zapadnoj Srbiji stvori veća slobodna teritorija. Od malih partizanskih četa mi se sve više razvijamo kao vojska. Nama su potrebne jake baze sa većom slobodnom teritorijom i gradovima. Drug Tito je naredio da stvorimo veću slobodnu teritoriju baš ovde, na našem terenu, jer su zato najpovoljniji uslovi. Drugovi, čekaju nas veliki napori i teške borbe i mi ne smemo žaliti truda da osvojimo Užice. Biće to centar i žarište našeg pokreta ne samo za Srbiju, nego i za čitavu Jugoslaviju. Evo ovdje njegov plan. Kako koncentrisati snage, na koje gradove odmah udariti, a posebno je razrađen plan za Užice. Bravo. Boro, hoćeš li sa nama da umarširaš u Užice? Ne znam, moram odmah dalje da obiđem ostale čete. Zdravo. Aj, zdravo. Zdravo, drugovi. Boro. A? Htela bih nešto da ti kažem. Ispratit ću te. Aj ti, Čiča, polako napred. Četa zbor! Šta je? Šta se desilo? Imaš nekih problema? Reci. Slušaj, ako nije tako hitno, ostavimo za poslije. Boro, sutra idemo u veliku borbu. I ako poginem, hoću da znaš da te volim. Profesorko, pokret! Samo to sam htjela da ti kažem. Idem! Thank you.
majka, često kad mi nagleda. Ma pusti me, vidiš da nosim pušku. Dosta je bilo. Oslobodili ste grad, sad ćete opet u školu. Ma kevo bre, šta ti, istarali smo Švabu iz jednog grada, ne iz cele Jugoslavije. Komandire, dobili smo smeštaj u kasarni. Na red, izvoli. Razumem. Kreni. Gde je moj Nikola? Nikola? Miš, sad ti ne znaš? Šta? Gestapo ga obesio. Kako? Eno, tamo. Miš. Kako ovde stoji? Slavko, oči. Zdravo, majstor Tozo. Kako ide? Okvarili su glavnu osovinu, mama. A možda i zamajac. Daj Bože da je turbina čitava. I kad ćete sve to popraviti? Još večeras. Čim građani sednu da večeraju, ima sjelica nad glavom da gori. Alo, Bajna Bašta, dajte mi vezu sa komandom. U ovom momentu najvažnije je snabdevanje hranom. Ovde pored građana imamo i 3000 izbjeglica. Šta je? Izveštaj iz Požege, tamo je situacija ista. Drugovi, kako da rešimo pitanje snabdevanja? Ima li neko neki predlog? Gde smo stali? Radnici, seljaci... Građani Užica. Boro, još nisam prebacio sve naše ranjenike. Zašto? A imam i ranjene Nemce. Daj mi neki kamion, kola. A, dobro. Dobro. E, dobro. Slušaj, idem ja da ubrzam utovar. Ajde, sreći. Ajde malo žive tamo, požuri! Guraj, guraj! Zdravo. Zdravo. Jesi ti spreman? Spreman, Kvaker. Samo pazi. Goru u klisuri mogu Nemci nešto da ti stave na prugu. A ovi borci do zore moraju da stignu na front. Pa kako teku mirnodopski zadaci? Teku. Šta si se zagledala? Šta bi ti najviše voleo da doživiš? Revoluciju. Ti i Stevo jedne noći sedeli ste na balkonu. Ja sam spavala u drugoj sobi. Toliko ste glasno razgovarali da ste me probudili. Onda sam mnogo razmišljala. Kakva je to revolucija, kad je Boro toliko želi? Pa kakva je? Meni lično donela je sreću.
Dugo nisam htjela ništa da ti kažem. Mislila sam, dok traje borba, treba se odreći ljubavi. Pa tako je nekako i bilo. Naša borba, to su godine odricanja. I od ljubavi. Još ćemo se odricati. Šta? Pokušavam da zamislim kako bi to bilo voleti se i živjeti bez odricanja. Parker! Ili koji je odbornik zadužen za sklapanje braka? Ja, druže Boro. Samo ne leži mi nikako da budem pop, pa ni partizanski. Ovih dana doćemo ti nas dvoje. Da vas venčam? Ich habe schon viel Blödsinn gesehen, aber so einen Unsinn noch nicht. Strafexpedition. Als wären wir in den Kolonien. Meine Herren, begreifen Sie denn nicht, dass wir uns in einem Land befinden, in dem der Feind an die 30 militärisch organisierte Abteilungen besitzt, politisch festgefügt ist und sie auf jeden Mann verlassen kann. Sogar auf die Weiber und Kinder. General Schröder und später auch General Dankemann waren sicher, dass sie es mit gewöhnlichen Banditen zu tun haben. Doch alle drakonischen Maßnahmen waren ohne Erfolg. Auch unsere Propagandameldung, dass die Rote Armee besiegt ist, hat wenig genützt. Wir können nicht zulassen, dass unter unseren Augen eine so große militärische Macht entsteht. Meine Herren, bedenken Sie, dass im ganzen besetzten Europa der Eindruck entstehen kann, man könne den siegreichen Truppen des Dritten Reiches doch ernsthaften Widerstand entgegensetzen. Das könnte ansteckend wirken. Meine Herren, auf Befehl des Führers wird aus Frankreich die 342. Division, von der Ostfront die 113. Division und aus Griechenland das 152. Sonderregiment hierher verlegt. Außerdem wird uns aus Ostbosnien die 47. Ustaschendivision unterstellt und von hier 12 Nedic-Abteilungen. Mit den Truppen, die schon in Serbien sind, ergibt das 6 Divisionen und ein Sonderregiment. Mit diesen Kräften werde ich schon Ordnung schaffen, meine Herren, das garantiere ich Ihnen. Herr Major, wie weit ist die Abwehr? Wir untersuchen gerade den Fall des Obersten Mihailovic und seiner Kriegsmacht zum Vaterland. Als Nationalist ist dieser Mann auch gegen die Partisanen und Kommunisten. Diese Gegensätze sollten wir in Zukunft mehr für unsere Zwecke ausnutzen. Sehr gut. Meine Herren, der Führer hat mit den Truppenverstärkungen auch Anweisungen erteilt, hier Ordnung zu schaffen. Ich zitiere aus dem Führerbefehl. Serbien muss ein abschreckendes Beispiel für Europa werden. Im Interesse der Sicherheit der deutschen Truppen können auch Frauen und Kinder nicht geschont werden. Während die Vernichtung der kommunistischen Banden vor sich geht, soll die zivile Bevölkerung aus den Städten und Dörfern den Partisanen entgegengetrieben werden. Dann tragen Sie die Verantwortung für Verpflegung und Unterkunft. Eine Mutter hat angerufen. Ihr Sohn ist gefallen. Seine Kameraden haben ihm die Erkennungsmarke abgenommen und alles, was ihm gehörte, seiner Mutter geschickt. Die Mutter hat uns angerufen. Sie sagte, ich habe hier das Notizbuch meines lieben Jungen. Auf der letzten Seite steht ein Lied, das er immer so gerne gesungen hat. Das Lied heißt Gute Nacht, Mutter. Soll ich abstellen lassen, Herr General? Gute Nacht, Mutter, gute Nacht. Hast an mich jede Stunde gedacht. Hast dich gesorgt, gequält um deinen Jungen.
fast in des Abends dein Schlaf nicht gesungen. Gute Nacht, Mutter, gute Nacht. Hab viel Kummer und Sorgen gemacht. Du hast verziehen. Nema u oko da metiš. Nema. Vi čekajte. Nema, brate. Dobro, koliko vas ima? Cela familija, šestor. Flaker, kako znaš da rešiš gde da smestim izbeglice i kako da ih hranim? Smesti ih po školama. Kojim školama? Sve već puno. Onda po kućama. Formiraj od svojih đaka omladinsku brigadu za smeštaj. Kiša. Samo nam je to falilo. Božja mu mater. Iz Mačve nam narod šalje 150 kola žita. Za koji dan biće tu? To je tek za koji dan. Šta da radim danas? Ostaću pred njih Mišinu desetinu. Mišo, Dačo, uzmite odmah dva kamiona. Treba nam žito za ovaj narod. Razumem. Ajde. Luka! Nimalo ti ne zavidim. Oko 1000 izbjeglica dolazi drumom. Još? Evo ti. Da se malo utopiš. Hladno je, dobro će ti doći. Hvala ti, Luka. Slušaj, moraš da mi daš dva kamiona. Za žito. Veli, pazi ovo. Pada kiša i pomalo snega, na zadatak idemo ja i moj kolega. Švaba stoji iza brda i u čudu gleda. Kako ćemo dalje? Ali može onda ide malo u materinu. Dačo, sakri se po siradu, nazepšeš. Uspeo. Sad si pravi muškarac. Tako. 1, 2, 3, 4, 8. Evo, ostavio peru za vas. Evo. Hvala čega pero. Drži. Hvala čega pero. Na. Ajde. Hvala. Ti. Hvala. Evo. Hvala. Ajde. Hvala. E, ovo je posljednje parče, pa razlaz. Pa ti si već dobio jedno parče. Čekaj, čekaj. Šta je? Znači, ko umije njemu dvije, a? Za koga si htio i drugu parče? Za nikoga, ja sam sam. Kako sam? Tako. Zašto si htio i drugu parče? A?
Jedno za sutra, o meni nema ko da brine. Čekaj. Ja i ti se poznajemo. Ti beš ono babin sin. Baba mi umrla pre mjesec dana. Sad živim sam. Sam. Vidi ti njega. Sam. I to mu dođe kao mnogo teško biti sam. Mo nemoj. A kako sam ja čitavog života bio sam. Učio sam zanat sam. Otvorio sam ovu pekarnicu sam. A ti ne možeš biti sam. Evo, ja ću te naučiti kako se peče lebac. Budi ti pekar kao ja. Ma ja ću ti sve pokazati. Samo ako hoćeš. Eto, nisi više sam. Imaš mene. Pa jel ti to malo? Nije. E, onda da počnem. Slušaj dobro. Tako mirni. Što ne pevaju? Gde je Dačo? Mišo, pa gde je Dača? Dačo! Ajde, silazi dole, ne igraj se s majkom! Dačo! Prokleti da ste. Jao, požito je išao. Evo vam sad, najedite se. Jao, Ilija. Ajde, Božina.
dobro rumbaju. Dobrovoljci. Kažu da raščistimo što smo srušili. Od kad je rat počeo, sad prvi put vidim nemačke zarobljenike. Vi dobro govorite srpski. Tu sam radio 37. do rata. Kao rudarski inženjer u Zajači. Ili to oslobođeno? Da. Od mora pa sve do ispod Beograda sve je slobodno. Nešto su ulepšani, a? Ovaj mali ne da švabama da ružno slikaju saveznike. Kapetane Hudson, mene zanima zašto vas vaša vlada šalje pukovniku Mihajloviću kad se samo mi borimo? Zato što je on legalni predstavnik Jugoslovenske kraljevske vlade. Ali on se ne bori. Moja dužnost je da to utvrdim. Od mora do ovde video sam da se vaši ljudi dobro bore. U stvari, uzevši u obzir sve okolnosti, zaista dobro. Da li je moguće ostvariti saradnju između vas i Mihajlovića? A mi ga stalno pozivamo na saradnju, ali njegov stav je da još nije vreme za borbu. On čeka vašu vojsku, pa da onda počne. Našu vojsku? Tako nešto. On će vam to bolje objasniti. Čekaj, Jaću. Čekaj. Sad udri. Jače. Nemamo dovoljno sitnog baruta, pa se snalazimo. Drži sa čauru. Drži. Drži. Se udesio ko stari fijaker. Upravo sam venčao dva para. Bravo. Uvježbao sam dobro. Sad bi mogli ti i Nada. Nažalost, ne možemo. Zašto? Nada nije tu. A i vi ste mi jaki mladenci. Ili nema tebe, ili nema nje. A kad budete oboje tu, možda neće biti mene. Tovarišice, pozovite Jelenu, brat je prišao. Počakaj, tovariš, ja se vam poklicala. Samo! Samo! Sunce moje, gde si ti? A gde si ti? Prvo mi se okačilo ovrat, ne znam šta ću s njom, a onda ko da je u zemlju propala. Pa eto, sad sam ti se skinula s vrata. Tu sam u internatu. U internatu? Mm-hmm. A šta ti je to? Pa, tu živimo svi zajedno. Znaš, učim za bolničarku. Bolnice su prepune ranjenika, pa onda tako. Uzeli mene. Joj, i ti se ranio. I ovo može da se infecira. Ajde, dođi sa mnom. Ajde sa mnom, ajde. Ma posti, jesi pošušavila? Šta ćeš ti na meni da učiš? Udario se malo u vagonu kad smo ulazili. Salvo. Jelena! Ti si na vrsti! Evo idem! Savo, večeras je priredba u Sokolskom domu. Spremamo program. Dođi. Ako ne, odem s Četom. Ma dođi, Savo, molim te. Ima da čuješ što još nisi čuo. Hm? Slovenci plemeniti, ne stopimo korak, da oslobodimo. Najdoni
I na kraju, partizanka Jelena peva pesmu sa Ovčara i Kablara. Savo, ume ona da peva. Ćut bre! Što ne skinete tog vožđa s glave? Skuvat ćete se. Komandi ništa nije naredio. Hoće skoro ono glavno. Koja je glavno? Igranka, brate, zašto smo došli? Uako zapne slavu joj njenu. Jesi li ti kršteni, ove preznoji? Igranka, skloni stolice. Slavu ti, ljubim, gledam te malo. Ko da nisi moja sestra? Druga užička četa. Druga užička ovde! Tamanka treba da se igra pokret. Zlatarska, Čačanska, Kraljevačka. Odmah da izađu. Zbor oko kamiona pred ulazom. Slovenska četa Ivana Cankarja. Zbor, pokret! Na levo. Naprijed! Ajde, zdravo.
Uvek me strah da se neće živ vratiti. Ko je, Savo? Ne boj se, Kim. Ma on mi je jedini živ od rodbine osim. Jelena, ajde ti igram. No, umem ja. Ma ajde, ne boj se. Čekaj, čekaj. Ti se večeras proslavi na priredbi. Da nećeš da pređeš u kulturnjaki. Ja sam za bolničarku izučila. Šta ja znam? Gledam kako se onaj joca armonikaš mota oko tebe. Šta znam, možda te zavrbova. Ja sam ti rekla da ne znam, Dite. Samo polako. Nego, pazi da ne čuje Živko, onaj tvoj džuvegija. Živko? Si ti lud. To je hteo teča da me uda za njega. Bojao se za neku kuću što nam ostala od oca. Eno mu je sad. Ja se više tamo ne vraćam. Ja sad znam šta ću. Šta? Ja ću sa svojim četom pa kud ona tudi ja. Vaša bračna veza znači uzajemnu pomoć u dobru i u zlu. Zajedničku odgovornost i obavezu da se borite za slobodu svog naroda. Drugarice Nado, uzimaš li za bračnog druga člana glavnog štaba za Srbiju, druga Boru? Sad ti kažeš da. Druže Boro, uzimaš li za bračnog druga zamjenika političkog komesara Čete, drugaricu Nadu? Sad on kaže da. Eto vidiš. Sve traje manje od 10 minuta. Šta mi vredi kad nisam videla mladoženju ima 3 dana? Razišli se ko rakova deca. Morat ću stražarno da vas dovodim. Budi bez brige. Sad bar znam proceduru pa neću pogrešiti. Lako ćemo za proceduru. Samo da vas nekako skupim. Mogu li gore? Žalim, ne može. Samo da se javim pukovniku? Ne. Zašto ne puštate Engleza na sastanak? Ne znam. Mi smo to tražili. Neka čuje i vidi u čemu je nesporazum. Kapitane, ja zaista ne znam. Prepustimo pukovniku Mihajloviću i vašem komandantu, nek oni to reše. Neće ništa rešiti, kad vi stalno izbjegavate borbu. Mi oslobodismo tolike gradove. Čitavu slobodnu državu imamo. Znam. I vidim da vi lično, verno i predano služite tu državu. A vi ste kraljev kapetan, pod zakletvom. Oficir naše slavne vojske. Da niste prenagljeli, kapitane? Da li sam prenagljio, to ćemo vidjeti. Ali da vi ništa ne činite da spasete ugled te naše slavne vojske, u to sam potpuno siguran. Gospodine majore. Kako je Radovan? Rodio mi se sin. Nisi baš raspoložen. Što mi bre ubiste Daču? Koga je ubio? I ne samo njega. Svakog dana ubijete po nekog. Mučki, iza leđa. A ovamo pregovarate s nama kao saveznici. Mišo, ne razumem te. Deteta mi je onog što se rodilo. Ne razumeš? Pazi samo da ne bude kasno kad budeš razumeo.
Druže Boro, pa šta bi? Opet ništa. Ti oficiri nas stalno lažu. Treba im neka reorganizacija, pripreme, novo oružje. Drug Tito je objasnio koliko je danas potrebna saradnja između partizanskih i četničkih jedinica. Tu saradnju, rekao je, žele i sami borci, jer znaju da bi se udruženim snagama efikasnije borili. Svi vidimo da Nemci i domaći izdajnici koncentrišu velike snage oko nas. Pripremaju žestoku ofanzivu protiv slobodne teritorije. Naš predlog za saradnju ima 12 tačaka. Zajedničku operativnu komandu, zajedničke organe vlasti, zajedničku podelu plena držeći se principa sve za front i borbu. Zatim mi smo protiv prisilne mobilizacije i tako dalje. Mihajlović je skoro sve odbio. Kao nije još spreman, nije vreme, morao bi da konsultuje svoju vladu u Londonu i da pita kralja. Prihvata samo tačku o podeli plena i traži jedan deo oružja koje izrađuje naša fabrika. Šta? Mi da mu damo oružje? Da. Drug Tito mu je obećao. Znate, gospodine kapetane, kod nas se kaže, prevezli smo ga žednog preko vode. Uostalom, uđite da vam referišem. Zar ovako ima naše puške? Či? Njih pre treba sve do jednog... Da ne preteruješ? Ne. Izdvojio bi samo onog Radovana, on je pošten. I još po nekog. A sve drugo... E, vidiš, da nije ti Radovana. To British General Headquarters, Balkan Section, Special Operations Executive, Middle East, Cairo. I met Tito 2 days after my arrival in Užice and we had a lengthy talk together. Here are my conclusions. First, Tito's capacity for political leadership should not be underestimated. Second, a tremendous advantage of the partisans is that they have an organized rear as well as a stable front. The people have rallied to Tito's call for an all-out struggle against the enemy. And although Tito isn't saying so publicly, a desire for social and political changes is very much in the air. Third, a meeting between Mihailović and Tito produced no satisfactory results. By a skillful maneuver, Tito avoided recognizing Colonel Mihailović as commander-in-chief of the entire resistance movement, as suggested by the Allies, and instead offered a division of arms. Fourth, Tito and his men are constantly in action, and my talks with Mihailović are aimed in the first place at persuading him to engage his forces and take political initiative in the field as soon and as effectively as possible, in harmony with our joint endeavors to safeguard the interests of the monarchy. I am awaiting further instructions. Ovde marširamo večeras. Ovuda. Zdravo, drugovi. Moraš na put. Zar danas? Radi se o tvom terenu.
Ne treba pečat, druže Klaker. Potpis ima, pečat ne treba. Kad ja potpišem. Evo, treba da pronađeš ove drugove. Nova bluza. Pa ja se spremao za paradu, druže komandire. Šta da ti radim, Savo? Mora se. Oružje iz partizanske fabrike. Gospodine kapetane, ta fabrika još uvijek ima svog vlasnika. Koliko ja znam, u ovom trenutku koriste partizani. Da, oni su uzurpirali i proglasili svojom. U tome jeste nevolja, gospodine majore, što je vi ne koristite. Međutim, mene su zato i poslali. Situacija se mora promijeniti vrlo brzo u vašu korist. Pitam vas samo, ovo oružje vam šalju na osnovu sporazuma s Titom. Da. Hajdete, Barac. Prijavljeni smo kod komandanta. Šta kaže gospodin komandant o mome planu? Komandant, kao i svi mi, gleda na tu Crvenu republiku kao ranu na zdravom telu. Jeste li vi sigurni u uspjeh vaše operacije? Gospodine Simiću, za osvajanje i čišćenje cele teritorije nemamo snaga, ali smatram da taj jedan grad možemo uzeti. Podržite me kod komandanta. Razume se. Moramo ih udariti u glavu. Drugčije ne ide. I još nešto, gospodine Simiću. Odmah po osvajanju Užica, mi moramo ceo naš potencijal okrenuti protiv Nemaca. To će ići teže, Barac. Međutim, sve je mogućno ako vaš napad na Užice uspe. Da. Slušajte, vi održavate vezu s našim pristalicama u Užicu. Da. Ako ja krenem, vi se potrudite da nam pomognu. Pa naravno. Imamo mi svoje ljude u partizanskom odboru. Ajdemo, gospodin pukovnik nas čeka. Ko je protiv? 5 glasova protiv. Prema tome, ovaj Narodno-oslobodilački odbor usvaja predložene mere većinom od 23-5 glasova. Pod 1. Radnicima i nameštenicima u fabrikama i ustanovama koji rade za front određuje se povećanje plate s obzirom na skupoću. Sredstva za ovo povećanje obezbeđuju se redukcijom plata viših kategorija činovnika. Pod 2. Uvodi se moratorijum za sve dugove preuzete pod nepovoljnim i zelenaškim uslovima. To je sve za današnju sednicu. Samo trenutak, gospodo. Hteo bih nešto važno da vam saopštim kao član ovog odbora. De nađe sad, završili smo. Nikad nije kasno. Gospodo i drugovi, u ime Zemljoradničke stranke, u ime Partije Radikala i Demokratske partije, javljujem sljedeće. Ovo je nešto muti. Mi smo obmanuti. Drago mi je da u ovoj sednici prisustvuje i drug Goro, član glavnog štaba za Srbiju. Čovjek koji je mene lično, kao i gospodu iz drugih partija, nagovorio da uđemo u ovu nečastu rabotu. Šta kaže?
Njemu je nečasno ovo što mi radimo. Niko te ne tera da sediš ovdje ako ti je briga o sirotinji nečasna. Nije reč o sirotinji. O principu je reč. Prilikom pregovora drug Boro je jasno i decidirano izjavio. Prvenstveni cilj borbe jeste isterivanje okupatora iz zemlje. Pa dobro ti je izjavio. Pitanje ustavnog poretka i društvenog uređenja postavlja se za kraj rata. Po tim uslovima pristali smo na pregovore. Međutim, gospodo, svakodnevna praksa, zaključno sa danas usvojenim merama, pokazuje nešto sasvim drugo. Drugu Bori, kao i onima koji kreiraju njegovu politiku, izgleda da je važnije rušenje institucija i tradicija jednog demokratskog društva nego isterivanje okupatora. Druže Boro, valjda zaslužujem da me saslušate. Slušam ja vas već 20 godina, gospodine. A na vašu provokaciju odgovaram precizno i jasno. Isterivanje okupatora naš je prvenstveni cilj. Samo da bi to postigli, da bi se ljudi borili i ginuli za slobodu, mi smo morali da im kažemo šta ih čeka u slobodi. Za te vaše institucije i tradicije, za to vaše demokratsko društvo u kome su milioni ljudi živeli u bedi, oni neće više da se bore. Zato mi to društvo rušimo i nastavit ćemo to. Što se mene tiče, ceo sam svoj život posvetio tome. Hvala na iskrenosti. U tom slučaju, gospodo, ne ostaje mi ništa drugo nego da u ime svoje i svojih istomišljenika podnesem ostavku. Prihvata se. Napustite sednicu. Ali Boro. Neka izađu. Odmah. Boli izbaci! Napolje! Nek idu s milim Bogom. Napolje! Lakše ću da dišem bez njih. Drugovi, njihova ostavka nije slučajna. 2000 četnika približava se Užicu. Ovo je bila njihova peta kolona ovdje. Drugovi odbornici, puške u ruke, pa na front. Sad krenite u napad. Do mraka da ste u Užicu. Slušaj, Đorđeviću. Gospodine majore, uvaćeni su neki partizani. Gde? Tu u selu. Hajdemo. Pokret! Evo tu su. Zarobljeni su ovdje u selu. Vršljaju iza naših leđa. Šta ja imam da vršljam? Došao sam po naše ranjenike. Tu nam je bila privremena bolnica. Stani mirno kad govoriš s oficirima. Šta znači ovo? Jesi li ti komunista? Jesam. Streljati. Prvi vod, postroj se tamo. Daj sve to dole. Puštajte bar ovu decu i ranjenike. Šta su vam oni krivi? Ovdje sam samo ja komunista. Ubijte mene. Ostale pustite. Puške na Godovs! Kapetane, kako se usuđuješ? Nišani! Thank you.
Ljusko! Drž ga će sad! Dobro je. Opa, daj ruku, Pero. Ma šta ti meni daj ruku, Pero? Ma nećeš moći sam. Ma ko? Ko? Mator si. Ko mator? A, mator daj. Je tvoj deda, a ne ja. Ajde, ne. Mogu ja sam? Ajdemo mi. Ti ćeš sam, jeli? Ma daj ruku. Ajde. Počimo je poreze bombe ovde kao potezgi. Vidiš ti ovo, matori? Vidi leba ti, kabasta posle. Prenesi vatru na onaj put, ne daj im da beže. Razumem. Pali!
Ne bežite, kukavice! Natrag, majku vam prostašku! Osta, beži! Beži, pobiće na sve! Beži! Odmah svećete na... Druže Tito, potpuno smo razbili četnike na Trešnjici. Zarobili smo veći broj oficira i žandara. Zaplenili smo dosta oružja. Pored ostalog i one naše puške koje smo im neki dan poslali. I usput, i ovde narod je ogorčen na četnike što su nas napali. Ja se javljam iz Požege. Iz četničke komande koju smo malo čas zauzeli. Iz njihove arhive vidi se da su napad na Užice pripremali u sastavu opšteg napada na nas. Kopija jednog pisma, upućenog kapetanu Hudsonu, koju smo ovde našli, pokazuje da četnici svesno i planski idu u građanski rat, jer se s našom politikom nikako ne mogu pomiriti. Počinju upravo ono što i okupator želi, da se zakrvimo između sebe. Da? Da? Druže komandante. Da, čujem. Gde? Od Valjeva. Da. I Loznice. Vidim, vidim. Da? U redu? Dobro, u redu. Dobro? Razumem. Druže komandante, sve čete su spremne. Vrhovni komandant javlja da su Nemci probili naš front kod Valjeva i Loznice. A šta ćemo sa četnicima? Drug Tito je primio parlamentare od Mihajlovića. Pukovnik moli za milost, moli da obustavimo gonjenje i obnovimo pregovore. Drugovi četiri nemačke divizije guraju na slobodnu teritoriju. Moramo se pregrupisati i zaustaviti prodor. Pozovite sve komandire. Kud metuše baš ovaj moj kazan ovdje da ga pogodi granatom? Znaš li imala onu sivu ranku? Ajde drugoj da zapalim. Ajde zapalim. Jovice, ajde ti. Ne puši. Moraj zapali, ajde. Zapalite drugovi, zvoli. Jovice, slušaj. Uzmi pušku. Dođo. Tu uzmi zagon. Tu te neće pogoditi, razumeš? Pa kako to? Jesam li ti rekao, Jovice? Neće tebe pogoditi. Sada ostavlja bojno polje, kapitan. Eto, potrefi i mene. Žao mi je što vas ostavljam. Sad ću se ja brinuti o tebi. Nije ništa strašno.
Nada. Da. Poljubi me. We will fight together, you strong, good, and just British people, together with my own people, who are today resisting the enemy with tenacity and self-sacrifice. My people are being tested as they've never been tested before. They are resisting heroically under their gallant leader, Draža Mihailović. Sie müde? Pitaj se ljumorni. Proveo sam 9 sati u sedlu da bi stigao do vas. Herr Obe sagt, dass er 9 Stunden im Sattel verbracht hat. Gut, dass Sie gekommen sind, Herr Oberst. Bei uns gibt es ein Sprichwort, das heißt, bei Feuer und Flut werden Nachbarn wieder gut. Kaže, kod njih ima jedna poslovica koja glasi, kada se voda i vatra pojave, susjedske svađe prestaju. I ja sam se setio jedne poslovice, ali ona glasi, sila Boga ne moli. Požar o kome govorite, možda ćemo zajedno moći da gasimo. Ja sam tu. Wir haben auch ein Sprichwort. Macht bittet Gott nicht. Zigarette? Hvala. Oberst Mihailović. Oberst Helm. Nehmen Sie Platz. Šta je, Seljo? Šta si zinuo? Čuo si naređenje da niko ne izlazi iz kuće. Da ne izlazi i ne vidi šta radite. A ja sam vama poslao svog sina, izdajnici. Izdajnici! Tuj! Lažete ovaj narod, sam vas bilo. Izdajnici! Tata! Pustite ga! Tata! Reži! Zapali sve ovo, razumem. Nado!
Hajde, pređi preko. Ideš na miting? Da. Dođi. Jesi li spremila govor? Uh-huh. Pazi, to nam je važna zona. Naše demonstracije treba da odraze raspoloženje naroda. Ne brini, sve je spremno. Samo opet će kiša. A mi nikako da stignemo do Klakera. Šta ćeš? Nemamo vremena. Ti i ja uvek loše stojimo s vremenom. Kad se vraćaš? Sutra predveče vozom. Klaker i ja ćemo te sačekati pa pravo odvor. Slažem se. Vrati se što pre. Čekam te. Vi majke, žene i sestre koje ste svoje najmilije poslale u borbu protiv krvavog okupatora, stojite danas ovde zbunjene pred ovim što se dešava. Zašto si ti, drugarice, obučena u crno? I ti, i ti, i ti. Zašto ste sve zavijene u crno? Šta se to desilo da otac puca u sina? Brat u brata? A do juče su sedeli za istim stolom i isti hleb delili. Tome su krivi oni koji su izdali zemlju 6. aprila. A ti isti sada teraju vaše sinove da pucaju jedni u druge. I njima se danas obraćamo kad kažemo dosta bratoubilačkog rata. Mi znamo i ceo srpski narod zna koliko je partizanski vrhovni štab uložio napora da se postigne sporazum sa četničkom komandom, kako bi se sve puške srpskog naroda okrenule prema okupatoru. Ali ceo srpski narod zna i to da se četnička komanda nikada tog sporazuma nije držala. Dole četnici! Oni kojima ste vi dale život ginu i dalje. I ko sad treba da zaustavi to krvoproliće? Vi! Vi! Vi koje ste im dale život imate prava da govorite u ime života. U ime života treba da držite svet u svojim rukama. Vi ga možete i morate menjati. Nemojte dozvoliti da neko drugi upravlja vašim životima i vašom sutrašnjicom. Izborite se same za svoju budućnost. Boro? Hm? Šta je, Milano? Šta će biti ako jedno od nas dvoje pogine? Onda će onaj koji ostane da se seća ovog jutra. Sećat će se. Ja to ne bih podnela. Nemoj poginuti, Boro. Neću poginuti, obećavam ti. Kako će se lepo živjeti posle rata. Ljudi će slobodno šetati ulicama i spavat će mirnim snom celu noć. Žene se neće plašiti da će im ubiti čoveka koga vole i zapaliti kuću. Unsere Übermacht an Truppen und Waffen wird die Operation rasch zum Ende bringen. Man muss den Druck noch verstärken. Übermitteln Sie der 113. und 117. Division, dass sie angreifen sollen. Die 324. und 704. Division
rückt mit aller Kraft vorwärts. Ziel, die Einschließung der Banditen. Unterstützung durch die Luftwaffe bei jedem Wetter. Jede erkannte Partisanenstellung ist zu bombardieren. Jawohl, Herr General. Zusammenfassend. Die Gouvernorte wird ihren Druck auf Kosseritsch verstärken und weiter in Richtung Uschitze vordringen. Gleichzeitig wird die Gruppe West bei Nabaschta besetzen und ebenfalls in Richtung Uschitze vordringen. Bis der Partisanenstab mit Tito in Uschitze, dann wird Tito morgen in unseren Händen sein. Ihr Berater, Oberst Mihailovic, hat seine Pflicht getan. Senden Sie in meinem Namen ein Telegramm, ich lasse gratulieren. Jawohl, Herr General. Ov de London. Dajemo vesti o herojskoj borbi jugoslovenske vojske u otadžbini. Zapadna Srbija. Četničke trupe pod komandom pukovnika Draže Mihajlovića i dalje vode žestoke borbe protiv hitlerovskih divizija u okolini Užica. Četnici su naneli velike gubitke neprijatelju, oslobodili više gradova i sela i zaplenili impozantan ratni materijal. Nemački agresori sa strahom izgovaraju ime pukovnika Mihajlovića. Od grmljavine njegovog oružja drhte njihove divizije. Narod, naprotiv, pun je oduševljenja i divljenja, gledajući u četničkim pobedama nad Nemcima put do konačnog oslobođenja. Vodeći bespoštednu borbu za svoju zemlju, četnička vojska je impresionirala ceo slobodni svet. Engleski narod se divi ovim junacima i patriotima i spreman je da im pruži svaku pomoć, kao svojim saveznicima, kao svojim saborcima u ratu protiv Hitlerovih i Mussolinijevih hordi. Vrhovni štab je doneo odluku da se povlačimo i evakuišemo grad. A pravac? Sandžak, nova slobodna teritorija. Mišo, ti se uključi u štab za evakuaciju. Ranjenici i izbeglice odmah. Ilija, ti preuzmi fabrike. Dobro. Ti rezerve hrane, magacin, odeće i štampariju. Koliko vremena imamo? Malo. Nemačke divizije potiskuju nas na celom frontu. S njima su četnički odredi Mihajlovića i Pećanca, i Ljotićevci, i Nedićevi odredi, a uz Drinu Ustaše i jedna domobranska divizija. Pred tolikom silom stoji nekoliko naših odreda, a ostali se probijaju prema Sandžaku i dalje. Za ovih 67 dana Užičke republike mi smo organizovali našu vojsku i stvorili novu, narodnu vlast. Mi smo udarili temelje našeg budućeg društva. Zato smo danas, iako se povlačimo, jači nego kad smo dolazili. To je revolucionarna strategija i taktika druga Tita. I ona glasi, za svakim povlačenjem mora uslijediti još veća pobjeda. Stalne ofanzivne akcije. Mi napuštamo ovu teritoriju, ali smo već oslobodili nove. U Sandžaku, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Tamo ćemo nastaviti ovo što smo ovdje započeli. Alle vernichten, dieses Dorf war ein kommunistischer Stützpunkt. Thank you.
Ostatak oružja i municije i neke mašine ja sam natovario i otpremio. Kakav mi je sad dalje raspored? Odmah ćemo vidjeti. Nemci se brzo primiču. Pitanje, hoćemo li uspjeti sve da evakuišemo. Koga imamo sad ovdje da zaštiti grad? Nijednu kompletnu jedinicu. Od vrhovnog komandanta. Pozovi radnički bataljon. Dožica, jeli, što bacaš toliko ljusku? Nešto sam se zamislio. A što si se zamislio? Čemu krompir služi? Čemu služi krompir? Pa da može i sirotinja nekoga da izguli. Predsjedniče, ja šta uradih u odboru radim. Vi nastavite gdje sam stao. A ti? Radnički bataljon ide na položaj. Nemci i četnici krenuli su iz Bajne Bašte. Napreduju brže nego što smo očekivali. Zdravo. Zdravo, Klaker. Vi samo nastavite posao, mi ćemo ih zadržati. Na 40 kila brašna, koliko kvasca? Pola kile. A koliko soli? Šaka. Koliko stoji testo? Sat i po. Biće od tebe dobar pekar. Tako? Gotovo? Gotovo. Što ponavljaš moje reči? Kad majstor govori, ostali slušaju. Jesi razumio? Na, uzmi ovo. Treba će ti. Slušaj me sad, sinku, dobro i zapamti svaku reč. Ja sad idem sa mojim pekarima na Kadinjaču. Da bi mogli ovdje da isprazne grad. Da mogu partizani da ponesu sve što im treba za novu državu. I ti ćeš s njima. A šta će meni, Pero, nova država bez tebe? Opet ti počinješ. A ko je rekao da se ja neću vratiti? Misliš sad zna sve? Sad može sam? Nikad od tebe dobar pekar, kad si tako tvrdoglav. Herr Ober, unser Stab ist hier. Holen Sie Ihren Kommandanten her. Verstanden. Zovete nemački pukovnik. Unser Kommandant, Major Barac. Wir gehen weiter, Richtung Užice. Unsere Patrouillen haben keine größeren Partisanengruppen entdeckt. Dort ist die Kampflinie. Jetzt ist es 8, um 10 Uhr können Sie in Užice sein und können jede weitere Evakuation verhindern. Herr Oberst, das ist unsere Angriffsrichtung. Links und rechts von der Straße. Meldet rechtzeitig die Anwesenheit der Kommunisten, verstanden? Macht schon! Verstanden. Los! Sestrum u Švapsku kako kevće. Oni drumom, a nama opet urbine. Ima danas da se izlomimo. Kreni ti sa ostalima. Ako sve bude dobro, mi ćemo vas stići. Čuvaj se. Čuvaj, decu.
Druže Boro, sakupio sam 15 boraca. Priključi se prateće četi vrhovnog štaba. Razumem. Šnajderi, ajde da primite lebac i bombe! Slavko, oči moje, podeli. E, Šnajderi, danas ćemo da vidimo ko će kome da uzme meru. Vi, Švab ili Švabo vama. Pero, odi vamo. Šta je? Šta je, bre? Dođi vamo. Što? Slušaj, do sad smo se šalili, ali sad ti najozbiljnije kažem. Nemoj ti da ideš. Što, bre? A mnogo si mator, nećeš izdržati. Mator? Ja mator. A ti mladko rosa u podne. Drugovi, nemam mnogo da govorim. Fašisti i domaći izdajnici približavaju se gradu. Mi ih moramo zaustaviti dok se odavde ne evakuišu ranjenici, građani, žene i deca. Die Meldung lautet, die Kommunisten kommen auf uns zu. Haben Sie selbst gesehen? Nein, der Stoßtrupp. Zeigen Sie wo. Im Rajon Kadinjača. Punkt 808, 836720. Kadinjača. Samo ti pucaj. Da mi je znati da li su uspeli da izađu iz grada. Deca su mi tamo. Uspeće. Gledaj ti što duže da ostane živ. Thank you.
fašističko. Star si Pero. Ostani u gradu Pero. Šta ćeš ti tamo? A vidi kako Pero valja. Zaustavio zlotvora. Šta je ona zlata bila dola? Ne znam. Sad ćete vidjeti. Jose Majore, komunisti su zaustavili nemačku kolonu. Jel ih vidiš? To im je glavni položaj. Vidim. Kosta, provjerio sam. Tamo levo, pored ljute stijene, mogli bi tenkovi da obiđu komuniste i da ih udare s leđa. Da javim Nemcima koji je to pravo. Ostani tu. Ja ću. Spremni se za juriš! Sofort durchgehen! Alle Luftwaffe! Alle Luftwaffe! Sofort angreifen! Ist das jener Jetnik-Kommandant? Jawohl, Herr Oberst, das ist er. Nicht schießen! Was will er denn nur? Herr Kommandant! Slavko, oči moje, daj još koju bombu. Poredeš sam, majstore. Slavko. Thank you.
Idi dole. Tenkovi prolaze. Idi. Sve ranje. Jesam. Ajde sad, požuri, što krena zatim. A kad ćeš ti? Ma požuri, Jelena. Mišo, nema više sada. Ti si sada sve što mi je ostalo u životu. Ne smem ja da poginem dok svi ne izađu iz grada. Sačekaj me gore. Ajde, zdravo. Zdravo. Veli, evo ih opet.